Mikimivane, baš mi ne daš mira. Da ima jedan iz škole ko mi sve vrijeme smara. Muva te? E, sve vrijeme smara. Ali muva pomalo, sviđaš mi se. Ništa se ne menja, u mesu stojimo. Kako zamišljaš sebe kad porasteš? Mašo, budi se, Mašo, Mašo. Oni bi hteli u geng, ali za geng mora se cimaš. Pa kao, naš intervju, ti si poznata ličnost. Ćao ljudi, dobrodošli u naš novi video! Da, izvinjavam se. Šalim se, nikad se ne verem baš ovoliko, ovo sam se sad izglupirao. Ovako, ćao ljudi, dobrodošli u naš novi video. Da li znate ko je ova ovdje osoba ovdje? Ne. Da li znate ko je ova osoba ovdje? Stavim, samo sekund. Ne! Idi uzmi. Kako? Idi uzmi skakući. I da ste s njim za story. Svi me zaprate na Instagramu Milos koji zljedeće. Stani! Dobro! Jesi me zapratila? Idi uzmi brzo. Brzo, skakući. Pa, ajde. Ajde, ulazi, vraća. Oooo, skuplja si Kim iz gang. Ovako, mnogo si mala, treba ti da sedneš na nečemu, znaš? Ne, ne treba! No, mala si, sedi na ovo, diži dupe, stavi ovo ispod. Ne, tako moram i kod frizera na peškirima, to nije fair. Moraš, zato što si mala, ajde da vidim sad. Ovo nije fair. Sad je bolje. Da se vam zaustavim. Ajde, slušaj, ako te zaustavim policajac imaš 12 godina. Ja imam 13, imam nizak rast. Kako, slaže za sekundu. Dobar dan, dragi ljudi, sa nama danas tu jedna jedina... Gostovina! Najpoznatija desetogodišnjakinja u Srbiji. Da li je to tamo što? Šta misliš? Jesi ti najpoznatija desetogodišnjakinja? Jesam, mala jesam. A onda se ljudi to šali, nemoj neko da napiše kao, a kako ona nadmena, će to neko možda reći? Hoće. Misliš da će, a tebe boli uvod, tako? Ti si moj brat, znaš kako ona dobro podnosi sve, ono, i hejt, i komentare, i sve, zato će i uspjeti. Bravo. Kome mašiš? Znaš ti ko je to? Ne. Pa što onda mašiš? Neko te zove, zašto te... Majka, kako si? Braćo. Da li si dobro? Ja jesam dobro. Reci ti meni ovako, kako se osjećaš sada kao poznata osoba? Jel se nešto promijenilo u tom životu od kad si kao na internetu, od kad te pomalo neko zna i to? Jel se nešto promijenilo? Pa dobro, nešto. Šta se promijenilo? Pa u školi su vezano Kim iz gang. Šta, svi ti pričaju Kim iz gang? Svi mi se deru, tako, Kim iz gang! A tebe to nervira, jel da? Jedan ima jedan iz škole, jedan iz škole. Da? Ko mi sve vrijeme smara. Muva te? Ne, sve vrijeme smara. Ali muva pomalo, sviđaš mi se. Al ne, kako me nervira? Pitao ti da mu ja, da ti ja dam pare za majicu, a za duh, a ti da mu... Poklonim? Da, a ja da ti dam pare. Slušaj, ako ti kažeš da ja treba da mu poklonim, ja ću da mu poklonim. Ako ti kažeš da ne treba, ja neću da mu poklonim. Ja sam rekla, bežiš da me ne zanima, mrš. O, nisi očekivala. A kako to radiš? Draga Mašo, dobrodošla u Kimi Stani. Malo još novalo. Šta radiš to? Pa da kao pomoći. Dobro ti je to, taman. Meri nije. Taman, veruj mi. Dobrodošla u emisiju Kimi Stani. Ovo ti je najpoznatija emisija na Balkanu, znaš? Da. Ovako, ja nisam se pripremio za ovu emisiju, zato što sam znao da mi imamo super energiju i onda ćemo mi to usput sami, znaš. Reci mi ovako, svi su upoznati sa time da si se ti sviđala Međiju, jel se sjećaš toga? Da. Evo ovako, reci mi šta misliš ti o tome sad. Sjećaš se kad si se ti kao sviđala Međiju, svi su kao nešto pisali kao a, Maša, kao ovako, Međija je dobar, znaš. A sad ispade, ono, nije suprotno. Ti ga srela, jel, bilo u knjezu? Jesmo. I? Pa. Rekao je, pitao me kao, kada sam bila kod tebe, da li ste pričali u njemu? Aha. Ja sam rekla ne. A ne, otvori, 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 otvori! Otvori, vruće je! Nije, vruće, upaljena je klima. Ti si tada, još davno u mojim videima, rekla da imaš Aljoš. Da. Da li hoćeš da nam kažeš nešto više o Aljoš? Ne. A što? Because privatne informacije. Da, ti si jedna od onih javnih ličnosti koja krije javni život od privatnog, jel da? Ništa nije jasno šta je pitan. Koja krije privatni život od javnog. Da. A ti ga kriješ. Ja, kako, zašto krije? Šta ja krije? A reci mi, Aljoš, gleda klipove moje i tvoje? Da. Gleda, a? Kad ste se čuli posljednji put? Ne znam. Šta ne znaš? Ne, iskreno, moraš da mi to kažeš, mene to zanima. Jel se kao čujete pomalo preko porukica i tako to? Pa tako. A? Jel mu pošalješ nekad kao kiss? Kao kiss s ili kao... Ne. Cool si, ili tako nešto? Ne! Bože, ne! Nego kako se? Ne! Kako se dopisujete? U moje vreme je tako bilo, znaš. Pa u tvoje vreme, koliko ti imaš godine? Ja slao KIS 54. KIS sam slao. Kao ako KIS SS.
Zato nikad nisam ni imao simpatiju. Slušaj, izazov za tebe, da pročitaš neku poruku sa njim. Barem jednu, običnu poruku. Okej. Ajde. Gde mi je telefon? Šta radiš to? Pošto ovo muzička emisija, dok ti tražiš poruku, reci mi, jel postoji neka pesma koja ti podsjeća na Alju? Ne. Ne? Ne, on ne sluša muziku. Ne sluša muziku? Da. Što? Mislim, sluša, ali kao, ne znam koju muziku sluša, pobogu. Aj, pošaljamo neki pozdrav. Zdravo. Samo zdravo? Pa zdravo. A već kažeš, ćao ljubavi. Ne. Ko je u koga zaljubljeniji, ti u njega ili on u tebe? Si razumela pitanje? Pustiš me. Ajde, nađi poruku. Ne mogu da nađem. A što? Šta ako ne prihvatim izazov? Ako ne prihvatiš izazov, onda moraš da istrčiš iz kola za 7 sekundi i da se vratiš. Dobro, ali moraš negdje da staneš. No, ja ću, a u sred saobraćaj. Ne! Šalim se, ne, nemoj to da radi slučajno. Reci mi neku pesmu, ne mora da te podsjeća na Aljošu, šalio sam se, neku pesmu koju ti kao onako voliš, baš. Ja sam se spremila, pa imam papirice svim pesama koje volim. Opa! Vidi klinci, sad ako vam se prepoznaje. Nemoj da pričaš. Čiji je ovo rukopis? Moj. Ovo je tvoj rukopis? Samo veliko. Okej. Ajde ovako, može. Znači, Maša ima zanimljiv ukus za muziku jer je tako onako, ne znam ja, u porodici i onda ne sluša ono... Tatina pesma! Ajde, može. Samostalni referenti. A koja pesma? Inače, Mašin tata je u grupi Samostalni referenti i zato ona, znaš, zato... Ajde, može. Jel znaš tekst? Ja sam bila u ovom spotu. Ajde, pevam, ti si u spotu, ne ložiš. Ne, ne ložem, ajde mi moje. Znaš tekst cijele pesme? Znam. Ajde, počne. Evo. Ajde. Ajde, neći. Pa idemo zajedno. Još jedan prazan dan, još jedan prazan ja. Godine prolaze, ništa se ne menja. U mjestu stojimo i greške brojimo. I svoje pitanje, zašto to stojimo? Vidio ovo tekst. A nekad bijelo je, sasvim drugačije. Pesme su pisane, jezikom ulice. Jel ti ovo omiljena pesma? Pa kao? Kad bi odabrala od svih pesama, jel ti ovo omiljena? Pa do nekog da. Zato što si u spot, priznaj. Pa ne baš, nego zato što je od mog tate i onda nekako znam. A, da označi ti više, da, razumim. To je jedna pesma, hoću još neku pesmu da mi kažeš. Viš kako si spremila, kao onako đače prvače. Koji si ti, razred, džak? Treći? Džak? Četvrti razred, koji si razred? Četvrti. Fort. Znam ja jednu koju ti voliš. Hoćeš da pogodim? Dobro. Jesi spremna? Ali ne znam, mogu samo na srpskom ja. Da, samo zbog copyrighta, ali možeš da kažeš i strano ako hoćeš. Ne, ajde ti, znam! Miki Milane, baš mi ne rašmira, ma nije moje. Srce od papira, pa da ti ga dam, kao vizit kartu. Još da sam svetla, nemoj tako. Nikad nisam čula ovako pesmu. Samo znaš onaj deo, Miki Mila. I ja isto. A što ti se sviđa ova pesma? Pa zato što je tako, ne znam. Blesava. Ne znam ovaj deo! Gole noge. Šta bi ti voljela što te nikad niko nije pitao, ali bi voljela da te neko nekad pita? Inače jedna, izvini što sam te prekinuo, ima inače jedna informacija... Nisam ni mislila da ti odgovorim, džubre, iskreno. A što si džubre? Ovako, znači... Ja sam dupli rok. Ja sam isto dupli, to je ono nešto što smo zaključili umeđu vremenu. Kada si rođen? 25. juna, kada si ti? 10 dana posle tebe, pa sad računaj. 5. jula. 5. jula. I da, ti si rak, a dupli je to zato što smo nešto ujutru rođeni. Ja sam rođena u 5:30 ujutru, tačno. Evo sad možemo pozvati moju majku, mislim da je isto tako nešto, 5:30. Meni je 5:30, tačno, 5:30. Tako i nešto i meni. Zato smo oboje debili. Ne, nismo. Dobro, samo si ti u pravosti. Sljedeće, šta bi volila da budeš kad porastiš? E, da si gledao video, znao bi. Koji? Gledao sam. O Q&A. Dobro, reci mi šta bi volila da budeš kad porastiš? Balerina, veterinarka, gimnastičar. Sve bi to volila da budeš? Da. Jel se umoriš nekad od treninga i to? Jel treniraš ono kao dva puta? Naravno. Ajde dva sata da te stavimo u sobu i da radiš isto što i ja radim. Identično. I šta ako uspem? Posle dva sata ćeš biti mrtav. A, hoćeš da se kladimo da ću uspeti? Ajde, kladimo se u šta? Ajde, u šta god hoćeš. U koliko para? U koliko hoćeš.
1000. Šta misliš, kad će moja svadba? Koliko imaš godina? 24. Hoće Maša da idemo u restoran. A znači, ne, hoću da jede sutlijaš, zato što je to i njen omiljeni dezert, tako kao i meni. Meni su i palačinke kad sam bio mali, a sad više volim sutlijaš. Ali, i špagete. Ono, kako? I špagete da me voli. Da, kako se zove, ja opet sam zaboravio jelo. Mafija špageti, mafija špageti, najjače jelo. Ićemo u restoran, obećavam. Sada. Lalalala. Pesmu smišljaj, devojčici. Koju pesmu? Hoćeš stran. Slušaš ono, let it go, let it go. Zapravo to uopšte nije za decu, generalno. Pa kao, kako nije za decu? Jeste i za decu, ali to je mogu i odrasle da gledaju, tako da, slatka pesma. Koji ti je omiljeni crtan? Znam ja, čuti, čuti, sad ću ja da ti kažem. Kako se zove? Kiro nešto, Tokio Kiro, kako beš? Kakegurui. Kakegurui, evo te. I ona me navukla da gledam neki crtan. Ali ljudi, obećavam, znači to je na Netflixu i uopšte nije za decu. Znači stvarno, crtan je kao ono anime i baš je zanimljiv i nije za decu, ono. Kakegurui. Znači radi se o bukvalno nekom kao... Ovde neka piše pa da možete... Igre karte, igre kartama. Klađenje. I onako mind games i tako te stvari. Okej, reci još neki crtani koji voliš. Kodlioko. Kodlioko, ja sam to gledao kad sam bio mali. Obožavam, To i dalje ima? Jel to i dalje postoji? To ima na Netflixu sve. I nisam to znao. To je pre postojalo na Ultri, Ultra TV. Da, ja sam to gledala. Kod Lioko, ono kad vraćaju vreme, stamo, kad naprave... Da. Idu u onu drugu dimenziju. Dobro, hoću sad da dam nam ti, devojčice, mlada. Jel ti znaš da pevaš? Ne! Aj, nešto da otpevaš. Zajedno ću, ja ću ti pomoći. Imam da podrignu namerno, ali ne da pevam. Aj, podrignu namerno. Sjajan talent, ja sam odušen. A gledam. Aj, pokaži njima. Kao detelina neka. Kao zmija. Sljedeće pitanje, mlada damo, za vas, jeste kako sebe vidite kad porastete? Kako zamišljaš sebe kad porasteš? Mašo? Mašo? Šta ti je, Mašo, jesi dobro? Mašo? Budi se. Budi se, Mašo. Mašo. Ej. Mašo. Ej. Mašo. Ej. Da. Ništa sam ti, neš kako odjednom si mi izgledala kao da si porasla. Neš kako izgledala čudno, ozbiljno. Okej, okay, nastavljamo dalje, ne znam ja šta se desilo. Možda od crtača, od kod li oka. Da, oni imaju te transformer. Da, oni imaju taj moment kad kao prođe vreme pa vrati. No, da? Da. Izgledala si kao da si starija ono desilo. Zavidim što sam svjetlo. Sljedeće pitanje za tebe jeste da li si spreman? Ne. Da li si nekada, ovo je teško pitanje, spremi se, da li si nekada ljubomorna na Miju? Jedino sam ljuta zato što, ne znam, ne. Aaaa, malo, nekad, na nešto. Nekad sam ljuta na nju, ali kao, ne malo, nekad ljubomorna. Ma kao, naprimjer, nešto ona uradi bolje ili tako nešto, pa kao ti si... Šta bolje može da uradi, ja sam kriva ako ona uradi bolje, onda nemam zašto da budem ljubomorna. Što si ti kriva ako ona uradi bolje? Što nisi ti se više potrudila? Ne, nego sam ja kriva, pa da ja sam mogla da uradim bolje. Bravo, kako dobar mindset, bravo, baci pet, svaka čast. Mija je inače njena rođena sestra, nju znate isto... Rođanija! Isto znate iz videa, starija od tebe 2 godine, jel da? Otpratite na Instagramu! A što? Zezam se prije sam. Svi zapratite Miju, znači... I mene! Svi. E sad, Miju. I mene! Jel ti imaš nešto da dodaš za kraj ovog videa? Ona je u šoku. Ona je doživjela kao da smo tek počeli video. Znaš da mi snimamo pola sata? Pa dobro, isječiš, idemo u restoran! Pa ići ćemo. Pogodi pesmu challenge. Ne. Ista. Ova, ne. Ova iza. Tri. Čekaj, šta su baš teletabisi? Ne znaš što su teletabisi. Četiri. Ulazi da je ljubičasti? Ne. Crveni? Da, iz trećeg. Fingy wingy. Lipli. La la. La la la. Viš kakva budala je kino dete. Ljudi moji, to bi bilo to od ovog videa, ja sam se živanje. Ako jeste, ostavite jedan subscribe. Ajde, 3-4 sada čekamo 5 sekundi za subscribe. 5, 4, 3, 2, 1, ovdje. Hvala svima, idemo jako. Kim is gang, vidimo se u sljedećem videu, a do tad... Zapratite me, do tad me zapratite. Kim is gang!